sve što vas interesuje na jednom mestu. Vaša dnevna doza. Prijavite se. Užasna tragedija desila se u Italiji. Košarkaš Žabur Fatalah, star 32 godine, srušio se na terenu i nedugo posle toga preminuo. Vest su preneli svi vodeći mediji u toj zemlji, uz objašnjenje da je kolabirao tokom utakmice, izgubio svest i utakmica je hitno prekinuta. Hitna pomoć ga je odmah odvesla u bolnicu, gde je preminuo nedugo posle prijema.